zaseda kod Torus Filnija. Sad! Hej! Fobos i njegova tiranija! Siguran si da ti ovo najtvrđe staklo? Hrana za sve! Ovo je jedna pobeda. Potrebno nam je mnogo više ako želimo da pobedimo tiranina. Hej! Večeras dobro jedite! Hej, Kelebe, jesi li siguran da više nemaš one čokolade sa zemlje? Znaš, za dečicu. Sutra idem opet. Udvostručite broj čuvara pri svakoj isporuci u zamak i na svakoj stanici. Šta se desilo? Znali su sve naše putanje. Ne mogu da se borim na dve strane, i protiv čuvara i protiv pobunjenika. Naše kretanje je poznato, ali linije dostave su prekinute. Kako da nađem špijuna? Proširite glasine. Pretvarajte se da je nešto izuzetno pronašao neko ko ne zna njegovu vrednost. Ako to potraži neki pobunjenik, nećemo ga samo zarobiti, već ćemo i potvrditi vaše sumnje. Odlično. A znam i kojim ću predmetom njihovog vođu namamiti na čistinu. Možemo li da se transformišemo i odletimo gore? Ne smemo da rizikujemo da nas neko vidi samo zato što si ti danas obula štikle. Kapetan Blank pretira. Ne pretvaraj se da si oda nekom višem cilju. Ti meni nađi portal, ja tebi platim. Oh, zdravo, devojke. Kelebe, kad pronađeš otvoren portal, treba da nam javiš. To bih obično i uradio, ali potrebno je da ovaj ostane malo duže otvoren. Sigurno razumete? Naravno. Zato sam sigurna da ti razumeš zašto ovo radim. Ne. Nosim čokoladu sa zemlje dečici. Seljaci, tragično! Hej, kakav je ono poster? Veče drame. Svake godine 4 grupe dece, gubitnika, izvodi kratke predstave na određenu temu. Dođu svi roditelji, bake i deke, sve je to tako gubitnički. Kao festival jadnika. Sjajne vesti! Prijavila sam nas za predstavu za veče drame. Kapetane straže, imam izuzetne vesti. Pronađen je Fobosov pečat. O, šefe! Pečat, posle svih ovih godina. Bio je u blizini položaja kod Torus Filnija. Hoću da ga stojahača bezbedno vrati u zamak za 3 dana. Ovo što sam ti rekao ne sme da se pročuje. Razumeš li me? Da, Fobosov pečat. Navodno je godinama kod starog čuvara. On nije znao ni šta je to.
Zamislite kakvu će moć Phobos imati kad ga dobije. Pečat može da otvori bilo šta. Veo između dva sveta, grad večnosti, drevnu knjigu tajni. Kud se dede Vatek? Zar ne mislite da će biti zabavno? Ne. Zašto si se prijavila za predstavu, a onda i nas uvukla u to? Da bih mogla da napravim sjajne kostime i zato što neko treba da ih nosi. Šta je ovo? Sladoled u kornetu. Skineš omot i pojedeš sladoled. A koja je tema? Mitologija. Bako, treba da izaberemo mit za školsku predstavu. Znaš li ti neki dobar? Jel, pa da vam pravo kažem, znam. Nekada davno bilo je jedno carstvo kojim je vladao moćni, ali okrutni car Žad. Za njega su radila 4 veličanstvena zmaja. Prelepa nimfa Čidžing, careva čerka, bila je veoma zabrinuta za narod jer je zemljom mesecima vladala glad. Zmajevi su se sažalili na narod. Dvojica su prokuvala morsku vodu, a drugi su pomogli da je podignu na nebo. Strašnoj suši tako je došao kraj. Ali car je bio ljut. Kako se zmajevi usuđuju da rade bez njegove dozvole, naredio je da ih zatvore u 4 planine. Jednaka tvom neznanju. Draga nimfa je rekla caru da će se pridružiti zmajevima. A nju možemo pamtiti samo po kristalnoj Amajliji. Naših moći. To je naš komad. Ja sam očigledno nimfa, jel da? Ovo nije loše, ali baš su mi se zamazale cipale. Imamo samo 3 zmaja. Treba mi još jedan. Tarani? Plašim se javnih nastupa. Strah od javnih nastupa, od visine, od sira iz uvoza. Kornelija, ovo lice ne mogu da stavim pod masku zmaja. Kristal! Šta misliš? Blank! Let, let! Blank, slatka ptičica! Skidaj mu to! Predstava? Volim predstave. Blank bude princ. Ljudi, obožavajte Blanka. Ma nema princa u komadu. Ali treba nam još jedan zmaj, zar ne? To ne mora da bude visoki zmaj. A i nosi kostim i masku. Može. Nekad znao pravog zmaja, hteo da mu vrati jaje. Ugrizo čiku za tur, nikad više isto. O, molim te, Vil, mogu li sada koristim portal? Ja sam vođa pobunjenika. Nemam vremena da pitam gomilu devojčica za dozvolu. Kelebe! Šta to je samo Blank? Jao, ali šta radiš? Blank vežba glumu dok skuplja blago. Blank zvezda, Blank ima poruku. Od koga? Velika plava stvar, kaže Blanku, a Blank tebi. Velika plava? Vatek! I nalazi se Kotorus Filnija? To bi mogla biti vest koja bi potpuno preokrenula tok pobune. Šta je pečat? Phobosov pečat. To je mali metalni talisman sa kraljevskim grbom. Ovo lik je. Ima moć da otvori sve što je zatvoreno, da otkrije sve što je skriveno. Može da napravi rupe u velu. A Blanko stane bez posla. Nadam se da vidiš i dalje od toga.
Talisman je Fobosu pre 12 godina ukrala tajanstvena žena, koja je zarobila pravog naslednika prestola i iskoristila pečat da sa detetom pređe na zemlju. Fobos od tada traga za naslednikom i pečatom. S njim bi njegove moći bile strašne, ali da je moj, mogao bih da prolazim kroz veo kad god poželim. Okuplje bandu kako bi ga našao. Ja moram da ga nađem pre njega. Kad se otvori sledeći portal, reci to meni pre nego što obavestiš čuvare. Kažem, hvala vam, o, četiri zmaja. Joj, imamo samo tri. Gde je, znate već šta? Želim što kasni, morao, pokažem Kelebu. Nešto. Ti si već drugi koga zanima ovaj metalni talisman. Našao sam ga pre 6 godina. Je li vredan? Bićeš bogato nagrađen. Šta? Tonem! Pomozi mi! Znači, Fobosove sumnje su potvrđene. Dok te pesak Torus Finlija proždire, moram da pronađem izdajnika koji ti je preneo ovu vest. Devojke! Caleb je u opasnosti. Otišao je u Meridijan i ostavio ovu poruku. Ako je drevni pečat zaista pronađen, Fobos će ga odmah potražiti. To je zamka. Kako je Caleb našao portal? Jesi li mi ti pokazao? Ovde nije Blank, već zmaj. Moramo da idemo. Ne možemo da odemo sa svoje predstave. Izbasit će nas. Ne, neće. Will, drži srce i ponovi ove reči. Ipak Enlarca. Ipak Enlarca? Šta je ovo uradilo? Ovo su vaše astralne dvojnice. Kad ponovite njihova imena, ali unapred, ono će nestati. Izgledaju potpuno isto kao vi. Ne sasvim, moja kosa nema rasvetele krajeve. Znači, one spasavaju Caleba, a mi izvodimo komad. Mislim da je obrnuto. Čudno, ali jesu identične. Hajdemo! Joj, ali oni ne znaju tekst. Tamo gore je. Čuvari, ujedinite se. Ništa ne vidim. Živi pesak! Dečak je pao u pesak. Šta to bi?
zašto mu onda niste bacile konopac? On se pomera. Super, pesak koji proždire ljude. Kad je dečak upao u njega? Upao je i naš brat Michael. To je bilo davno. Čitaj ovo. Tarani čita dramatično. Nekada davno, 4 zmaja su uletela nebom iznad drevnog mora. Izvodili su zmajevski ples. I Blank voli zmajevski ples. Moramo da uđemo. Šta moramo? Ali treba nam nešto pomoću čega ćemo ponovo izaći. Idemo, pa šta bude? Zmajevi su se sažalili nad izgladnelim seljanima. Pogledajte, jadne seljane i njihovu užasnu, ružnu i gadnu odeću. Ne dodirujte ni zemlju, ni zidove. Pogledajte. Nasamarili su me. Žao mi je, u redu? Izbavite me odavde. Pazi! Su 4 zmaja ljudima donela kišu. Ne, lažna kiša od konfeta, joj! Juhu, jaši Blanko! Michael, ti si dobro. Našao si loptu? Peškir za pare? Otkud mu peškiri? Dobro, nazad! Silikon plus toplota jednako je staklo. Da vidimo kako će sad da se mrdne. Kako li su se snašle naše astralne projekcije? To stvarno nije fair. One su obavile sav posao, a mi ćemo da pokupimo lavorike. Caleb je dobro. Kako je prošla predstava? Bako? Sve je otišlo na direktorku! Astralne kapi! Slušajte, a sve to zahvaljujući tvom tekstu, Tarani? Ne, zahvaljujući tvojim kostimima, Hajlin. Da se poklonimo. Izvinite, zavesa! Nadam se da ste uživale. Iduće godine nećete izvoditi predstavu, devojke, jer ćete još biti kažnjene zbog ovogodišnje. Ali kostimi su bili dobri. Žao mi je. Ali dobra vest je da Phobost bar nije dobio pečat. I stajnik će biti razotkriven. Hoću spisak svih koji su otišli iz samka juče.